Ajme. Nemoj mi reći da imaš AVP. Kako? Ubite. Jesu tu? Halo, ima li koga? Ajde ba recite nešto. Igra Jama. Ma... A to... Ma šta govoriš, balan? Ja nemam pojma što on govori, kod mene krči. Kod mene štopka. To je problem. Joj, odakle mi dođe? T-bag. Ne. Jesam ga headovu. Koga? Farta. S čime? Gdje je igralo on uopće? Sa pumpartom. Igra Farti Jamal. Kako ga sam pumparicom headshotao? Fino, eto vidi. Možeš i headshotovat. A ja, možeš. Ako mu dođeš blizu. I on se boji. Oj, brate. Joj, s leđa dođe. Ma dvojica. Kad s leđa dođeš. Ovaj se što plus smije. Sam sebi. Moj bot. Kako me upi? Hvala ga hedova. Paz leđa. Paz leđa, ajde. Wow, šta mi bi? Halo? Da. Nešto mi bi. Su im deagli. A daj, ova ima VH pa. To sam i ja mislim. Gdje si vedo? Headshot. Pitanje gdje je vedo? Juj, ali ga je headova. Koliko sam ja tebi odzao? 96. Ne znam koliko si im odzao stvari. Možda... ne znam. Kad bi ga, šta je rekao, kad bi ga... da vidim. Znao skinut. Kad bi ga znao skinut. Šta kad bi ga znao skinut? VH. Aha. Što stojiš ba sam? Ne znam šta da kažem, što stoju. Znaj kako frajer odmah zna, vedo jednoga na. Jel' te ubio? Ubio, random. Za Jes da zna pucat. Bota, jel' te fulio? Pogodio mi je bio. Ja bih rekao da te svaki metak fulio. To bi ja rekao. A gdje možeš vidjeti ko je najbolji u ovom serveru? Mogu ti dati ja link.
Da. Ma ukucaš top 10 taj server, taj. A. Šta bi? Dobro. Kaže, čuje vas sve. Šta? Kukni. Koliko sam ti oduzeo healthy? Nema pojma, mislim 71. 72, tako nešto. Vedo ovdje najbolji. Samo ga prdi, Frej, samo prdi. Ja prdim metke. Prdi metke. Znači, tako si nas ubio, ha? Što se štekaš, jel? Znači se i headshot. Ko ovaj? Ko? Loaj. Ko? Loaja. Ne pojma ko je to. Ratata. Tito ratata. Ja. Aj, Mogu si ubiti onoga šta je AFK. Ko? ja. A.